I want it, I got it. Maja 2019. na svet je došao Andri Đurić, a ja ću danas sa vama da podelim moje iskustvo o carskom rezu i samom porođaju. U videu o trećem trimestru, link ću vam ostaviti dole, sam rekla neke detalje kako je uopšte došlo do porođaja u 34. nedelji. Bila je to 34. nedelja i 5. dan, 3. maj. I nakon što sam izdržala skoro 20 dana u bolnici, bio mi je zakazan hitan carski rez, jer je već plodova voda dosta krenula da se gubi, da nestaje, i imala sam malo sukravice u toj plodove vodi, tako da se beba ne bi mučila. Bilo je i dosta ispremljenih antibiotika. Ja sam svakog dana primala puno antibiotika kako bi bila pokrivena, kako bi i moguća neka infekcija bila sprečena. I iako do infekcije nije došlo, oni su tog dana predložili hitan carski rez. Ja sam mislila da će se sve to odigrati mnogo sporije, posebno zato što sam se svakog dana u bolnici pripremala za taj carski rez. Međutim, nakon prvo običnog pregleda, gde su videli da nisam otvorena i da nemam kontrakcije, i nakon ultrazvučnog pregleda oni su meni rekli da me sestra čeka u sobi kako bi me obrijala i uradila klizme. Sestra Anđela mi je prišla dok sam još ležala na četvrtom spratu, rekla mi je da me prati, jako bila slatka. Meni je bilo neprijatno, rekla sam, jo, vidi kako me gledaš, ali ona mi još odjela kompliment da sam je lepša bez šminke. To je zaista najlepši kompliment koji sam ikada mogla da dobijem, jer sam tada u bolnici vjerojatno bila u najgorem mogućem stanju ikada. Ali ono što želim da kažem je, sad sam se šalila s Anđelom, da sam čula da te u bolnici osakate kad te brijaju, i kako sam ja u četvrtak 17. aprila imala zakazano i farbanje, jeli, i pedikir i manikir, i između ostalog i depilaciju, i kako sam išla redovno na depilaciju u trudnoći kako bih bila full sređena za porođaj, i jako mi je bilo bolno svaka od tih depilacija, ali eto, rešila sam da budem spremna za porođaj. Međutim, meni je pukao vodenjak u toj 32. nedelji i završim u bolnici, i nisam stigla ništa od toga da uradim, tako da sam znala da će u bolnici, jeli, da me briju. I Anđela mi je obećala da će da uradi to na najbolji mogući način. I nisam ja znala da će ona zaista mi se padne, jer na tom odeljenju ima mnogo sestara, ali eto, pala mi se ona. I zaista, to brijanje i klizma apsolutno nije nikakvo strašno iskustvo kao što sam mislila. Zatim sam otišla u sobu gdje sam ležala. I sada jedna mala digresija vezano za moju situaciju kičme. Ja sam dobila savjet da idem kod ortopeda ili fizijatra kako bi mi potvrdili da li smijem i kakvu anesteziju smijem da radim i uzmem. Ja imam spinu bifidu i diskus herniju, i bilo mi je savjetovano da to radim u 9. mesecu, a ja jednostavno, žurilo mi se da to uradim što pre, ja sam to uradila u kraj 7. meseca. Otišla sam na Banjicu, i inače lekar koji tamo radi je prijatelj mog muža, pa sam uspjela i da me primi. Međutim,
Zdeslav Milinković koji je bio načelnik, koji je mene vodio i koji je meni dosta pomogao oko kičme, jer sam imala čak i stanje pred operaciju, pa sam uspela to da ispravim vežbama. On se penzionisao. Tako da lekar koji me gledao je rekao da mi je snimak magnetne rezonance zastareo. Snimak zaista je od 2009. ali je meni to u glavi deluje kao da je blizu. I pitao me što nisi radila snimak skorije. Meni zaista to nije bilo na pameti i nisam razmišljala o tome. On me nije pogledao, pošto mi obično rade detaljne preglede kičme i odme savjetovao carski. Međutim, mi još smo pitali da li može prirodno. I lekar je bio u fazonu, pa može. Znači, bukvalno je tako bio njegov odgovor. I ja sam tu postavila najbitnije pitanje, a šta ćemo sa epiduralom, da li smijem epidural? I doktor, onako se nekako mi školio, je rekao da to najviše zavisi od anestezijologa. Tako da se ja vratim na bolnicu i na moje ležanje u bolnici. Ja sam svom doktoru koji je trebalo da me porađa, zamolila ga da me spoji sa anestezijologom i ja sam sa njom pričala te neke večeri, ona je došla da mi sve lepo objasni. Moje znanje je bilo slabo, nisam stigla štreberski sve da naučim vezino za epidural. Zapravo ja sam prvenstveno htjela prirodan porođaj i već u startu kad mi je puknut vodenjak su mi objasnili da se bebica muči sa manjkom vode, da bi joj dodatan stres bio da izlazi kroz vaginalni kanal i čak kad je manja beba ona teže izlazi, kad je veća lakše se gurne, što je meni bilo jako čudno, mislila sam da je suprotno, ali u mojoj situaciji je apsolutno bio jedino dolazi u obzir carski rez. Moja mama koja je radila pre 30 godina totalnu anesteziju je bila samo za totalnu, je bila samo za totalnu, rekla Anastasija, samo totalna i ništa drugo, tako da jednostavno zato što nije imala znanje prosto da je ta metoda nekako i zastarela pored toga što je sada za bebicu bolje raditi spinalnu anesteziju ili spinalnu i epidural, prosto je lakše za majku buđenje, uporavak, a i najljepši deo da može da vidi bebicu. Međutim, kada sam je čula su neke moje drugarice radile tu spinalnu epidural dok su ih sekle, ja sam rekla, bože svašta, ja to nikada ne bih radila, ne bih mogla da podnesem da budem svesna tamo dok me seciraju, da imam napad panike na stolu. Drugo, moj Steva ima operaciju 2 kile i on je bio svestan, ima tu spinalu ili koju već i on još pričao s lekarima, aha, sad mi sečete kožu, sad mi radite ono upijanje pipetom, znači ja kažem šta si ti kao lekar, meni je to sve, ne znam, ja zaista nisam to htjela. I rekao sam da to nikad ne bih htjela i da kad bih već bušila kičmu, što mi je veći rizik, da bi išla na prirodnom porođaju. Međutim, ona je meni objasnila, znači prvo, meni je sad prirodnom porođaju bio isključen, a s obzirom da je meni, gdje sam opet pričala, video treći trimestar, gdje sam pričala šta i kako se desilo, meni svaki dan dok sam ležala u bolnici, svaki sljedeći dan je bio mogući porođaj jer su me pratili dan za dan, gledali na ultrazvuk u plodovu vodu, gledali da nije došlo do infekcije i pratili prosto situaciju. I ja nisam mogla svaki dan da ne jedem. Znate, kada imate zakazan carski rez, ne jede sa 8 sati i onda možete da imate totalnu anesteziju. I čak sam je tako i mazala nokte, radila neke stvari, samo da prolongiram da što duže bebica ostane u stomaku, jer je bolje svaki dan u stomaku nego dan u inkubatoru, to su mi svi lekari ponavljali. I tog dana kad mi se javila 3. maja sukravica u plodovoj vodi, nije to bilo nešto značajno, ali sam videla da se pojačava. Međutim, ja sam opet mislila da neće doći do porođaja, nekako sam podsvjesno žela da ga odložim i ja tu uzmem da doručkuje mi to, odnesu meni doručak koji su doneli, ali ostane jogurt. I ja to napravim svoje ovsene, malo banane i jogurta i uzmem bukvalno 2,5 zalaga i dođe doktor kada mi da Longacev koji su mi tada uveli. Odnosno medicinska sestra. Inače nimam gdje da gubode, ja sam puno čvorova od silnih tih injekcija, ne možete da zamislite. Izmolila sam da mi Brunilu skinu jer mi ona jako bila bolna. Uveli su mi je 17. aprila kad su me primili, međutim mi ništa nisu davali na nju i bukvalno mi je bez veze stajala i samo su mi davali te injekcije muskularno
kroz gluteus, jeli, i plus su nam davali tablete benzedina, to je jednostavno tamo praksa u bolnici, ali ja just to nisam mogla da spavam. Ali da se vratim na temu, dakle, primila sam Longacef i odmah nakon toga me doktorka pozvala na ultrazvuk, gde je videla da je bebaron spreman za porođaj, da je malo plodove vode i da je bolje za bebu da se uradi hitan carski. I dakle, uradili su mi klizmu, ja kako sam tog jutra već išla u toalet i uzela ta dva zaloga ovsene, opet sam znala da moram da idem ponovo, tu sam krenula sa šetkom kroz hodnik, kako bih pokrenula jeli da mi se ponovo ide u toalet i da se javim svim svojim drugaricama koje sam tu upoznala da im kažem da idem na porođaj, jeli. Došla iz Teva i on se tu čudi što sam ja krenula da pakujem svoje stvari, rekao ja ću, ja kažem, a ne, bolje ja da bih pokrenula da mi se ide u toalet. I ja tu krenem u toalet i dolazi sestra, ajmo Anastasija, krenemo brzo, vi kaže, ajmo, čekate sala, slobodna sala. Ja sam bila pozvala, čekaj bre, daj mi ženo vremena da se iskuliram, da odem u toalet. I zaista, vratno zbog svega toga što sam prošla, što sam toliko dugo bila u bolnici, nisam toliko bila uplašena. Prvog dana, kada su me primili, kada sam mislila će porođaj krenet, tresla sam se kao prut cijelog dana. I onda na tim pregledima ultrazvuka, sve mi to bilo jako stresno i tresla sam se. Međutim, ovdje sam bila na neki način i smirenija. I ja sam uzela da se istuširam, jednostavno sam žela da se prenovim na taj porođaj, lijepo sam se to istuširala i onda sam otišla i morali su mi staviti kateter. Jedna drugarica me savjetovala da tražim kad mi daju totalnu anesteziju da mi stavi kateter, međutim, jeste da se tako ne osjeti, ali prosto je bolje da tačno se namisti dok niste u totalnoj anesteziji, tako da taj deo mi jeste bio bolan, to moram da priznam, neprijatno iskustvo. I stavili su me na ona pokretna kolica nosila i krenuli da me nosi dole u salu. I to je to. Idem ja na carski, oni su mene spustili u salu porodilište, u salu porodilišta. I došla žena koja je anesteziolog da me pita šta sam rešila, kako anesteziju želim. Ja uopšte nisam bila ni stigla da razmislim, iako sam pričala sa njom, a da opet da se vratim na taj razgovor sa njom, što je ona meni savjetovala. Ona je meni savjetovala da je mnogo bolje da se uzme spinalna i epidural, ali s obzirom na moju kičmu, kad je gledala one snimke, rekla je, pokazala na predio prepone i rekla možda se desi da osjetiš bol u nekom delu. Ja to kad sam čula, naravno nije mi bilo dobro. I ja sam rekla bi totalno, ali ona naravno rekla to zavisi od hrane. I kako sam se ja u bolnici prehladila, jer su sestre često ostavile vrata, buduvala je promaja, pao mi je imunitet od nespavanja silnih antibiotika i meni su malo bili zapušeni sinusi. Kad je ona to vidjela, anesteziolog, i kad je plus čula da sam malo jela, ona je savjetovala da ne radim totalno, jednostavno nije žela da mi radi totalno. Jer, to mi je i prošli put objasnila, i kada nešto jedeš, ne može lepo da se uradi intubacija, može hranati se, vrati u pluća i klizma nije dovoljna da se to izbaci što si skoro jeo, jer prosto ne može da ti to izbaci iz organizme. I, dakle, bila je opcija spinalna i epidural, ali zbog moje kičme ja sam čula da je epidural mnogo deblja igla i veći kateter i da se tuba da u donji deo kičme. Imala sam tu čast, tu sreću zapravo, da sam, dok sam ležala gore na četvrtom spratu, srela jednu drugaricu, ona je ležala na svu njenu sreću jednu noć, čekala porođaj sutradan i onda me zvala kad se porodila i pokazala mi je da je imala spinalnu anesteziju, da bukvalno ne ostane nikakav trag na leđima, da je to više ka sredini kičme nego na kraju. Primjer, moja Jovana drugarica mi je rekla da je imala dva konca od epidurala, pa možete zamisliti razliku, ovo se treći dan ne vidi ništa od spinalne, dva konca od epidurala. I plus mi se žalila da se ukočila jer je taj epidural bilo najnezgodnije iskustvo. I ovo meni kaže, meni radio anestezijolog spinalnu, ja čak posle toga 3-6 sati nisam imala nikakve bolove, meni je to fantastično iskustvo i ja nisam stigla ništa da googlujem, da gledam, da istražim. Meni je bukvalno to njeno mišljenje bilo dosta uticalo na mene i dosta mi značilo da se ja rešim i ja njoj kažem da li vi radite samo spinalnu.
I ona kaže, pa radi. Možeš, sam spinala. I nije bio isti anesteziolog u pitanju. Meni je drugarica pričala kako on baš to radi na specifičan, odličan način i kako ima baš malo nekako veće količine i kako to odlično opije. Ja sam moju doktorku rekla, možete vi meni malo više te spinalne da date? Ona rekla, a pa ne mogu, ne ide to tako, nego ide jedna doza. Moram da priznam da mi nije ulila puno poverenje i da se nisam osjećala najsigurnije, posebno zbog onog dela da ću možda moći da osjećam. I nekako sam išla na rizik, ali sam isto išla vođena željom da vidim svog bebca. I jeste, postoje meni taj strah, pošto je prevremeno rođena beba, da neće da zaplače, da nešto neće biti baš u najsavršenijem redu, ali opet sam nekako mislila sam donela najbolje moguće rešenje. Moment kad su mi zaboli dve brunile u ruku je bio toliko bolan da ne mogu da vam opišem i dalje sam osjećala kateter. Mene doktorka uzela da namešta za spinalnu, rekla onako da se namestim, da se savijem. Ja sam malo stiskala bebu tog poža, bilo mi je nezgodno, ali znači sedeći položaj u pitanju. I ona nekako mučila se da me namesti i to mi isto bilo neprijatno jer opet mi nije ta situacija ulivala neko poverenje. Ali ona me konačno našla i ubola. Ljudi, ja taj ubod uopšte osetila nisam. Posle su mi rekli da se tu stavi lokalna anestezija, ali ova brunila mi je bila 1000 puta bolnija od te spinalne. I ja sam legla, već su se pojavili lekari, to se jako sve brzo odigravalo, nisam mogla da verujem da sve ide tako brzo. Ja sam doktorka rekla, pošto krenulo opet cijelo telo da mi se trese, i ja sam rekla, možete mi neki benzedi nešto dodatno za smirenje, ona rekla, to ne može sad, to može posle. I očigledno mi je telo baš bilo onako uzbuđeno. I to mi je jedna cimerka rekla, pošto imala par dana porođaj prije mene, da se na onom svetlu iznad sve vidi. I ako kako sam legla, ja vidim kako mi ono zeleno stavljaju i ostaje stomak i kako me mažu jodom. Inače, opet jedna mala digresija, kada je carski, jeste tako da te na kraju prekriju, da se samo vidi taj jedan deo stomaka, ali zaista posle porođaja izgubiš osjećaj za blam i stid i da budeš gola ispred lekara i ostalog, zaista to stvarno postane najnebitnija stvar, a inače sam se oko toga opterećivala pred porođaj. I ja vidim tu kako me moj doktor maže jodom. I ja ovako okrenem glavu, što anestezijolog pred mene pita, što si okrenula glavu? Kao, ispravi se, ja kao ne želim da gledam stvarno svoj porođaj, kako me se ciri, ona, ma ne vidi se ništa. Ja kažem, pogledajte, i ona bila u zonu, ju, vidi stvarno. Tako da mi je dala da nastavim, da ne gledam. I ja tu nju pitam, doktorka, znate neke vici, da zaista nisam žela da slušam šta lekari pričaju, kakva je situacija, da slušam zvuk, kako mi seku kožu, matericu, mišiće i ostalo. Ona kaže, ja, pa ja ne znam viceve, ja nisam navikla da pričam sa pacijentima u toku anestezije. Ja se mislim, pa šta sad ja da radim? Ali ja se ne dam i ja nastavljam da pričam s njom. Ona mi je kao stavila neki kiseonik koji ja više ne osjećam, kao da me smiri na nešto god. Rekla mi je da ne brinem, da je to ništa ne može da utiče na porođaj, to što se cijela tresam. Ja sam se cijela tresla kao prut. I onda se ja krenula pričam s njom. Ja volite da putujete, doktorka, gdje ste bili, znači samo da ne bi bila sa lekarima koji su me iznad, ispred, to jeste, secirali. Ja ne rekla, sad će da osjetiš pritisak i ta ideja sam bila svesna. Znači, to je kao i kod prirodnog porođaja, deo ispod grudi, oni su meni stisnuli bebu kako bi izašla. Sve vrijeme sam osjećala samo pritisak, ali zaista ni b od bola. Boli, ništa me nije bolelo. I ona rekla, dolazi beba. Gledala sam neke slike nekih mojih drugarica pri tom prirodnom i uglavnom su sve plakale. Ja sam veliki emotivac, mislila sam da ću ja plakati, međutim, taj moment kad sam ja njega ugledala, a ugledala sam više njegov prednji deo. Evo, izgleda ću sad da nadoknadim. Ugledala sam u pišu. Prvo nisam čula da plače, ali opet vodila sam sebe kroz cijelu operaciju, sama sam bila svoj vodič i stalno sam pričala da će sve biti u redu. I vidjela sam u pišu, bio onako poprilično plav.
ali samo su ga onako na brzinu otveli. Ja sam prvo zadužila sestru Minju koja je bila divna, ovom prilikom mi se zahvaljujem. Ona je trebala da me slika na porođaju i kako su mene 100 puta pripremali da porođaj kreće. Ona je jednog dana i došla taksim, iako nije ni bila dežurna, nije radila tog dana, međutim na kraju nije bilo tog ponedjeljka porođaj i ona je bila u stanju pripravnosti i onda mi je još poslala sestru Janu da je zameni koliko ona nije tu. Međutim, tog trena kada je meni bio porođaj, ni sestra Jana ni Minja nisu bile tu, ali su mi poslale treću. Ta devojka, ne znam kako se zove, ali isto bila divna i zaista je trudila se da slika. Slikala mi je bebu sa pupčanom vrpcom, slikala ga je dosta, ali uspela samo tu jednu sliku mene i njega i tu se vidi moj osmeh. Dakle, ja sam se osmehnula, ja mu facu tada nisam videla, znači samo taj deo tela. Nisu mi ga, nažalost, stavili na naručje, to mi dan danas mnogo boli, dan danas, mislim, par dana posle. Znači, ispod ja i dalje imam rano i nisu mi skinuti konci. Često da vas informišem. I odneli su ga. Onda je taj deo ušivanja meni duže trajao nego sam porođaj, onako dosta dugo. I otišli su lekari, onda su doneli nosila i rekli ajmo guzom na drugi krevet, znači odmah nakon porođaja sam guzom se izdigla, legla na to drugo nosilo, pa su me odneli u šok sobu, pa ja opet bila ajmo guzom na krevet. U šok sobi sam bila 2,5 sata, zato što kako su vadili malog, malo mi je bila povređena bešika, pa je bilo krvi u urinu, jel? I zato su me zadržali u šok sobi. Ja sam se sve vrijeme ta 2,5 sata tresla kao brut, došli anesteziolog, došli mi doktor koji me porađao, rekli su mi da nemam razloga zašto da brinem, s obzirom da je to normalna reakcija na anesteziju, mada ja znam da to nije bila anestezija, to je bio šok prosto tela i mnogo mi je bilo neprijatno to trešenje. Došla je sestra Jana, dala mi je Trodan, sećam se, protiv bolova, koji se regularno jeli daje. Čekala sam naravno da mi izveste o bebi, dali su mi tada moj mobilni. Kako sam ja krenula da se javljam i da kucam, još više sam se nekako tresla, pa sam sklonila mobilni i probala se fokusiram u jednu tačku da ne razmišljam ni o čemu, samo da smirim tu drhtavicu, jer sam se plašila da će mi popucati konci, iako me posle lekar uverio, moj doktor, da ne mogu da popucaju konci, da sam bezbedna. Došao je doktor, pedijatar, rečeno mi je da je beba rođena sa skoro 3 kg, što s jedne strane bi trebalo bude odlična stvar, međutim oni su mene naplašili opet da je moguća situacija da beba ima šećer i da će biti prebačen na institut za neonatologiju radi bolje nege i da malo otežano diše, ali kao bit će sve okej, više se i ne sjećam šta smo pričali. Svakako da ja ne mogu da ga vidim, da će mene da prebace gore u apartman. Ta 2,5 sata došla je i anesteziolog, bla bla bla, prebacili su me u apartman. Znači opet je bilo guzom gore pa u apartman. I sećam se da je ta prva noć bila poprilično gadna zbog bolova, jer ne postoji nešto što oni mogu vama da daju da vi baš ne osetite te bolove i tu ranu. Cimerka koja je ležala pored mene kada sam ja došla je povraćala. Ona je imala totalnu anesteziju i definitivno mislim da je meni bilo mnogo lakše sa spinalnom nego njoj sa totalnom i prezadovoljna sam što sam se odlučila za to iskustvo. Već sutradan je sve bilo lakše. Ja sam u bolnici bila 5 dana. Evo, proverila sam, u petak sam se porodila 3. maja, u utorak 7. maja sam otpuštena, znači 3., 4., 5., 6., 7., 5 dana. Taj nulti dan je bio nezgodan, odnosno ta prva noć, i ujutru već nekdo oko 4., 5. je bilo prvo ustajanje. Što se tiče prvog ustajanja, više nije toliko bolila rana koliko onako cijela nelagodnost i ja sam stigla do umivaonika, nisam stigla do toaleta.
malo mi se nakomantilo, pa me ona vratila u krevet. Međutim, već kasnije, par sati kasnije, oko 9 ujutru sam prošetila i do toaleta. I s obzirom da je mali bio u inkubatoru, ja sam zbog njega rešena bila da se što pre oporavim i mnogo više ustala od moje cimerke i tog dana i znači to je bila subota. Nedelju sam već ustala na 5-6 puta i ja konkretno u nedelju ništa protiv bolova nisam uzimala. Prosto nije me toliko bolila rana, više onako zatezala kada ustajem, ali apsolutno me danas isto boli kao što me bolila i tada. Mada danas sam se malo više isforsirala, snimala videe i ostalo. Evo ovde imam selfie drugi dan posle operacije, ubacit ću vam u video. Dakle, već tada sam prestala da koristim lekove protiv bolova. I ono što mi je problem, što je to bio 20 dan u bolnici, ja nisam imala opet neku svoju privatnost, nije bio slobodan apartman s jednim krevetom, delila sam s drugim. Najteži moment mi je iskreno bio kada je cimerki doneta beba, a meni nije. I onako posle trudnoći i porođaja mnogo ste emotivni i fali vam beba i taj osjećaj ne mogu da vam opišem. Slali su mi slike, moj muž je išao kod njega dva puta dnevno i zaista divne su sestre na neonatologiji, divno su ga sredile i moment kada su mi poslali sliku u nedelju gdje su ga obukli i dali mu čebence, utehe, mnogo su ga onako slatko sredili i taj moment mi je baš bio mnogo težak, žela sam jabuna tako da će da ga obuče, da ga ušuška i tako dalje i gala sam kako on grli to čebence, a ja njega nisam mogla da zagrlim, tako da ta emotivna bol prosto ne može da se poredi sa ranom i fizičkom boli, tako da sam porođaj apsolutno nije nikakvo, čak i carski, ne znam, nikakvo traumatično iskustvo. Da se ja vratim na detalje o carskom rezu, u ponedeljak su mi prepovijali rano, išla sam na ultrazvuk, oni su onako sondom preko rane gledali, taj da mi bio baš onako bolan, ali sam natrala sestru u moju drugaricu da mi snimi ranu i zaista nije mnogo velika i zaista je onako veoma nisko što mi se dopada. Vidjet ćemo kako će ići period oporavljanja, ali mislim jako sam zadovoljna kako je moj doktor uradio tu ranu i kako sve to završio. I ovdje imam i sliku injekcije, sećam se da u utorak kad je trebalo da primim poslednju injekciju, bukvalno doktorka nije više imala gde da mi da, toliko imam čvorova na guzi s jedne i s druge strane i da injekcije više nisu to htjela da prođu, a bromile su mi, popucale su mi jednostavno sve vene, iako se ništa ne vidi na rukama, na ovoj ruci mi dalje jako bolno da bilo što ovako uradim, znači ove vene mi jako bole. I onda mi je direktno ovdje u venu dala taj posljednji antibiotik, jeli? A onda je došla da mi vadi krv iz ove i ja sam bila onako izbušena kao švajcarski sir, ali opet sve se to zaboravi i sve je to nebitno u odnosu kada osjećate ovu drugu vrstu boli, jeli, i razvojnost od svog deteta. Tako da, što se tiče samog carskog, stvarno mi je pozitivno iskustvo, nije ništa strašno. Znam da žene kažu da je prirodan porođaj lakši, da je oporavak kasnije lakši, ali opet moje iskustvo uopšte nije bilo strašno. Jedva sam čekala da izađem iz bolnice i da odem pravo kod njega i da ga vidim i taj prvi susret kada sam ga zaista uživo videla, ne može ni sa čim da se merim. I opet, taj osjećaj što nisam mogla da ga vodim s ovom kući. Ali šta da se radi, opet je najbitniji dom, bude dobro, znam da je on tamo zbunjuci, da je tamo najbolja neka za njega.
Tako da izražat ću i izgurat ćemo nekako ovaj period dok je u inkubatoru. Ja se nadam da ću za par dana moći konačno da uzmem u naručje taj dan. Ja da čekam i odbrojavam dane, zapravo treba da mi skinu konce u subotu, što je 8. dan od operacije, i onda mogu da legnem u bolnicu, znači u okviru instituta za neonatologiju, kako je bila po cijel dan sa bebom, a sada je ne zbog mene bilo rano, nego zbog njega, jer je dalje u inkubatoru, a tada se nadam da će da ga izvuku i stave u kolevkicu. Tako da, eto, podijelila sam i još neke detalje sa vama, ali bez obzira na moje emocije, ja se izvinjavam nekim trudnicama na tome. Zaista bit ću najsrećnija kada ga budu nosili, kada on bude sa mnom, i tada ću možda biti normalnija. I s vama se još jedno izvinjam što sam ovakva. Ali što se tiče samog carskog i samog porođaja, uverila vas da to nije ništa strašno i da je iskustvo koje, evo, ja još uvijek imam konce i još uvijek me boli ljudska rana, ali zaista nije ništa toliko strašno i znam da će se to zaboraviti. Zaboravi se. Fizička bol nije ništa u poređenju sa emotivnom, zapamtite to, tako da može žena sve da preživi. I ovaj ceo put me naučio da dodatno budem strpljiva i naučim koliko mogu da budem jaka. Eto, toliko. Hvala puno što ste gledali ovaj video. I vidimo se uskoro. Nadam se da ću uskoro moći nešto da snimim. Zapravo čekam svog bebarona da krenemo da se smemo i uživimo i dijelimo najdivnije iskustva. Volim vas i ljubim. Ćao!